Dobar dan, poštovani gledalci TV Partizan. Sa mnom u studiju je danas Lara Vuković, odbojkašica Partizana, posle pobede nad Jedinstvom i Stare Pazove u Kupu. Lara, pre svega dobro nam došla. Čestitala bih ti na pobedi, ali nažalost ovoga puta nije bilo dovoljno. Dalje ide domaćin zbog boljeg količnika poena, a Partizan svoju priliku mora da sačeka naredne sezone. Kako komentarišeš ovu utakmicu? Pa to je sad malo bolna tema. Mi smo i igrali smo dve utakmice protiv njih. Prvu utakmicu smo isto vodili smo 2-0, izgubili smo. To je, mislim, ispuštena pobeda, to kod nas. Sad ovde isto vodimo 2-0, pobedimo 3-2, ali to je najgora pobeda kad vi pobedite, a ne idete dalje. Tako da isto vodimo, pustimo njih da stignu ta dva seta. Jako bolna tema. Partizan je utakmic ušao jako sigurno, imala ste i sama kažeš tu prednost od dva seta. Međutim, čini se da se domaćin prelako vratio u utakmicu. Šta je tu problem? Šta misliš da je presudilo od utakmica ode u pet setova? Pa mislim da su oni su ekipa koja igra, iako su mlađi, igraju duže zajedno. Mi smo se sastali tek ove sezone, neke igračice Partizana su tu već godinama, ali evo, na primer, ja i još par devojaka starijih, kao što su Korektor, Srednjak, tek smo došle. I dok se malo ukombinujemo, to, ja mislim da je to presudilo, zato što već posle drugog seta oni su našli neki način taktičke kako nas da zaustave, nešto naše što smo mi radili dobro, i da to promene, i da obrnu ritam, znači da ne držimo mi više konce, nego da oni sad drže te konce, tako da mislim da mi nismo znali da se vratimo iz toga. Ekipi sada preostaju ligaške utakmice, trenutno ste na 6. poziciji, međutim, to ne mora ništa da znači pošto nemaju sve ekipe podjednak broj utakmica zbog celokupne situacije. Koje su ambicije kluba u nastavku sezone? Pa mi uvek, ja mogu da pričam ovako iz ugla igračica, mi uvek idemo na pobedu. Znači, protiv koga god da igramo, svesni smo da su neke ekipe jače realno, ali uvek ulazimo u utakmicu da pobedimo. Dosta nam znači što smo ovu utakmicu ipak pobedili. Znači, posle duge pauze, posle korone, ući u prvu utakmicu i pobediti znači nam ipak, iako, kao što sam rekla, je to pobeda, a poraz. Tako da sledeće utakmice su Klek, Zvezda, ne znam šta još ima, i svaku utakmicu ćemo ući da pobedimo i verujem da ćemo dobro proći. Sledeća utakmica u ligi staje u jednu reč, derbi. Rival je trenutno na jednu pobedu više od Partizana. Sad imate priliku da to ispravite. Koja su tvoje očekivanja za ovaj duel? Moje očekivanje je dobar duel. Nadam se pobedi i iskreno da ne budem skromna, očekujem pobedu. Partizan ove sezone ima jedan jako mlad i perspektivan tim. Da li misliš da je upravo iskustvo ono što nedostaje ovoj ekipi da poveže nekoliko dobrih partija? Pa može biti iskustvo, ali pre ono što sam rekla, tek smo, nije to uigrana ekipa. Znači, vi imate iskusne igrače, kao što su Ivana Radonjić, Tanja Sredić, Jelena Stanimirović, one su jako iskusne devojke, igrale i u inostranstvu i ovu Superligu. I one to vuku i tu su, mislim, njihovo iskustvo jako znači, a mlađe devojke su tu da uđu da malo preokrenu ritam. Evo, značilo je sad u petom setu, mi smo svi izašli, ušle su mlađe devojke, preokrenule ritam, pobedile. Dobar je to spoj. Da imaju devojke koje su stabilne, sigurne i da eventualno te neke preokrete uđu mlađe devojke da se naviknu, da vežbaju, tako da. To je po meni jedan jako dobar spoj. Tekuća sezona je jako turbulentna, puna je odlaganja, prekida, vi niste igrale više od mesec dana. Kako sve to utiče na ekipu? Kako se pripremate u takvim uslovima? Pa teško je jako. Kad je krenula korona, mi smo ekipa koja je relativno kasno to, da kažem, zakačila. Prvo su bili naši muškarci, odjednom se svi razboleli. Kod nas jedna devojka, pa onda druga, treća i naravno da utiče kad vas je na treningu 16, 18, koliko već, i odjednom nas je na treningu 4-5. Pre svega treba da se motivišete da trenirate kad vas je 5 na treningu, kad je liga zaustavljena. To je, ja psihički jako utiče, a da ne pominjem na devojke koje su bile zaražene i koje su se vratile, koliko to sad fizički utiče na njih. Zbog kondicije, zbog svega, to je baš ima uticaja. Na sve probleme u tekućoj sezoni sada je došla iznenadna promjena trenera. Čini se da nema previše vremena za prilagođavanje. Pa kako ekipa funkcioniše pod novim trenerom? Jako lepo. Danilo je duše bio pomoćni trener, tu nije došao neko novi da ga sad upoznajemo, da ne znamo kako on funkcioniše, razmišlja.
On je super, jako, jako je harizmatičan, optimističan, uvek nas podržava, energija je velika, kako na treningu, tako i na utakmici. Tako da prija, nije prijatelj. Iza sebe imaš jednu jako dobru sezonu u Radničkom iz Beograda, sada si došla u Partizan. Koliko je to promjena za tebe i kako se osjećaš u novom okruženju? Velika, velika promjena. Doći iz, to je bila niža liga, prva liga. Doći u Superligu je ogromna razlika, pogotovo doći u ekipu kao što je Partizan, koji je ipak veliko ime. Imala sam veliki pritisak na početku kako ću se snaći, da li ću opravdati očekivanja. Mislim da je to dobro prošlo. Iz utakmice u utakmicu se sve više navikavam sa ekipom. Jako su me lepo prihvatili, baš odlično od početka. Prijatno mi je na treninzima, nisam ni u kakvom grču, tako da nemam nijedan negativan komentar. I za kraj, ako može neka tvoja lična očekivanja u nastavku sezone, da li misliš da ekipa može da konsoliduje svoje redove i da uđe u kontinuitet dobrih partija? Pa kao što sam rekla, bez imalo skromnosti, mislim da može. Očekujem da, očekujem čak i neka iznenađenja. Mislim da ćemo neke ekipe u vrhu da iznenadimo. Da li pobedom, da li nekim rezultatom većim, zaista mislim da to može se desiti. Dobro, Lara, ja ti se zahvaljujem na izdvojenom vremenu i što si bila gost TV Partizan i želim ti puno sreće u nastavku sezone. Vama, dragi gledalci, poručujem da ostanete uz TV Partizan i da nastavite da podržavate Partizan u svim sportovima.